gdje ste i tu ste se srećemo danas za početi da igramo, znači ovo će napravimo novi Rollers. Znači ako se pitate šta je ovo nešto, ja sam stvorio svet, pa ako želite da vidite šta sam ja tu uradio, slobodno ću vam pokažem. Znači tu ništa nisam hakovao, ništa. Evo kako će se zove. YouTube, tako. 6, neće ovamo. To je to, ajde napravimo novi Waller. Ja se baš nadam da će bude neki dobar biom. Bude Dark Oak šuma ili da bude Oak, jer Spruce Wood i nije nešto, ne sviđa mi se nešto. Napišite da li želite da radim snapshote, čovječe šta je s ovim slušalicama, jer ja želim da radim snapshote, ali ništa ne želim da radim ako vi nećete to da gledate, jer zašto onda ja snimam to? Ajde, će se napraviš. Napravi se. Ajdemo. Molim te ju. Samo vidim što sve dobro. Sve je okej. Ne vidim se. I super, stvarili smo se ovdje. Sada potražimo bonus kovčeg. Hvala. Tako da potražimo, ajde malo samo prvo da iscepamo drveta. Koristim, bit će u opisu videa. Ovo štaka, malo više. Koliko je FPS, mali, mnogo, nema veze. Nije baš malo, ne laga mnogo. Ovo sad smo imali, znači 3. Ono tražit ću ja posle bonus kovčeg. Moguće. Ne znam tu neko pećiniti. Doli ću jedan tražim. Okej. Prosto nisam, pa čekaj, moram. Hajde sad, tako getting good. Op. Tako. Sad, čekaj. Super, nam je spawn. Imamo tu i vodu. Joj, evo taj ga baja. I Dark Oak. Jel vidite Dark Oak? Super. Super nam je spawn. Ovo preživljavanje ću sigurno jako dugo da snimam. Čekaj. Pick time to mine. Neću ja na mine. Vidim samo malo cobblestone da skupim. Znači, mnogo nam je dobar spawn i ovo preživljavanje postoje i dobar spawn i sve. A i ja volim preživljavanje mnogo da iako ne snimam, ja se pravim da snimam onako bez veze, pričam prazno. Jer volim onako baš preživljavanje, čak da bude padno. Znači, mnogo volim da snimam. A ne pravimo upgrade. Ajde, izvinite ako čujete neke glasove, moram da zatvorim vrata. Čekajte da zatvorim vrata od sobe. Tako. Ja čekaj da se vratim ja. I ostaje nam nevešak nalazen. Hot topic. Super, evo ovdje ću iskopati i ustaviti. Imam dobre neke achievemente na... Ok, odakle sve te achievement. Zove enchantmente. Imam baš dobre na ovom preživljavanju koji ste vidjeli Let's Play, što se zvalo. Pratite ako niste vidjeli. Ok, sve smo da... Iron!
industriju u budućnosti nekada istražim, meni sad treba samo iron. Iron, da se uvučem. Samo prvo učem kokoške, to je super, moći ću gledam. Stavljamo nema ništa. Čekajte da izađemo gore. Uf! Evo idemo i ovo čudo. Vidite, ovaj sugar cane još treba da hrane. A napravit ću ja neku farbicu. I neka se peče to tu da dobijemo achievement. I mogli bi da napravimo skiricu. Ajde. Sekirica. Vodena. Ne znam kako će poći bude. Nemam nikako zamislu. Skupit ću ja između epizoda onako stakove projekta. Kupit ću 3-4 staka pa će vidjeti kako napravimo. I mislim da ću 2 staka ovog puta. Ali ako budete vidjeli da ovo ovdje neće mnogo da bude srušeno, to znači da sam htjela tamo negdje išao i cepo, jer ja ne volim da vam uništavam ovo oko sebe, to što sam malo cepam prvo ovdje oko sebe. Ajde. Ja čekam, ne volim ovdje ja već malo predaleko. Čak sam do enchanting table otišao. Tako. Čekaj da dobijem achievement. Yes. Jeeeej. Ajde što da je to malo spredao. Napravit ću budem kao da je bitno. Pa im treba farm. Ajde seed. Evo, imam 2 seeda za sad. Aha. Hoću napravim farmu, između epizoda isto da napravim tu farmu malo veću, sad nam samo 4 seeda, evo ga, 3 seeda, možemo napravimo hleb i to će malo čisto farma, za početak će biti sasvim dobro. Evo ovdje, tako, super. Treba nam hrane ljudi, jer nisam htjela ništa, da nađem neko prasa, nešto da ubijemo. I da potrošimo bonus chat, gdje bi moglo da bude, uključili smo bonus chat, ili smo isključili. Ne, to treba biti kod našeg spajana da bude. Ja ne smijem da šprintam, a to me jako nervira. Sad da ubijam čovječe, nema nikakve životinje oko mene. Okej, ajmo se popnemo gore. Potražimo malo neko prase, nešto će umremo u glavi. Ostaći, evo kokoška. Samo, kako sam vidio hranu, hrana je uspjela. Imam još malo irona da uzmem, da napravim malo nešto armora. Još sam brzo ono napravila, već došlo do pravim arbor. Ajde to i imam za još, ajde to. A bolje sam ovdje. A šta ne vidim? Ajde, tako, mnogo je bolje sad. Vidjeli smo fancy sad. Znači, ja čekam da kupim premium. Imat ću, znate, kakav sam skin našla. Jer sam kao nekog robota. Točno, mogu ja lako da ne imam da napravim svoj skin. Ja imam svoj skin. Šta je to? Vidjeli, krajičko moka.
činila. Ja to vidio sela. No, nije vidio sela. Ajde da vidimo. Oh my god, ne mogu više šprintam. Daj nešto pojedem, čoveč. Dana, dana. Gdje mi je sad moja pećnica? Samo fali još da sam i to izgubio. Stvari, gdje ja idem čak ovdje? Ovdje oko plaže, eto tu. Jesam tu. Ajde, ispeči se. Da ne umrem od gladi, a ovo ne znam zašto tako, ne raste tako brzo. Imam baš vreme. Super, sad možemo malo brže. Sad neću sprintam, jer kao pšenica ne raste tako brzo, nešto kao okej. Nema kad se uglja, okej, iskopit ću ovdje. Da ide, evo ovdje. Dobar, evo ga. 8 točeva će biti sasvim dovoljno. Inače, bit će u opisu texture pack koji koristim, i ovo je Faithful 30x32. Vidite, iron još. Ja ću napraviti ovo full iron od njima. Molim se da ima za stvari koji boots daju isto kao kapica. Lako. Boga mi, ja sam full iron već u prvoj epizodi. Ne želim, sada ću da malo skupim irona, malo da istražim to tu. Sad ću između, znači, sigurno sljedeća epizoda neće biti preživljavanje, već ću nešto drugo da snimim, jer Global bi bilo samo preživljavanje da snimam. Snimat ću neku mini igru, naprimjer kao Kit PvP ili ne znam vidjet ću šta ću da snimam. Koliko ja vidim imat ćemo mi problema što se tiče ovi zvuk koji su najgori. Imat ćemo mi problema što se tiče kreveta, jer kao što ja vidim nema nigde ovaca. Gdje ja želim? Pa nema sigurno ovaca na mesecu.